Jedino što je vama bilo potrebno, to je hoćete li da dobijete nešto što biste mogli da iskoristite za lično unižavanje predsednika Srbije i nekoga iz Srbije. Taj film, 100. put vam ponavljam, nećete da gledate. Nema ga. Vaša želja da prema nekome imate pristojan odnos uvek mora da bude direktno proporcionalna meri poniznosti koju taj neko prema vama mora da pokaže. Nećete to da doživite. Nećete to da doživite.